I naredna priča je priča o teruaru. Danas teško možemo da pričamo o vinu, a da ne čujemo da neko spomene ovaj čuveni francuski izraz, koji se pre svega odnosi na uticaj prirodnih okolnosti na jedan vinograd, što podrazumeva mikrolokaciju, mikroklimu, sastav zemljišta, osunčanost i mnoge druge faktore koje daju vinu karakteristiku jednog mesta, odnosno teruara. U potrazi za najboljim teruarom uputili smo se u Tikveški rejon. Istraživanja su pokazala da vino jedne iste sorte, dobijeno primjenom iste vinogradarske prakse, ali dobijeno od grožđa sa različitih lokacija, ima različit sadržaj antocijana, strukture tanina i drugih fenolnih sastojaka. Ovo zavisi od mikroklime i posebno od sastava i teksture tla. Upoznajmo se sa Tikveškim regionom, Barovom i Belom vodom. Berba u regionu je polako počela, Makedonija nam je nekako najsunčanija, tako da nije ni čudo što smo prvo došli ovde. Počeli su sa berbom belih sorti grožđa, eto juče smo imali ceo dan sa Markom i da probamo neka mlada vina iz Stankova. Kako napreduje, kako se razvija šira, koliko će dugo traje fermentacija, reci nam neki tvoj komentar. Pa ovako, mi smo počeli isti datum kao prošle godine. Dakle, berba 2016. počela isto 2015. Sad nismo počeli sa belom sortom, počeli smo sa sortom Pinot Noir. To je prva sorta za preradu. Za preradu posle smo išli otkup Chardonnay, Šasla, tako da smo sad, da kažemo, pri kraju otkupa Chardonnaya. Sad, da kažem, nekih milion i po kila trenutno smo otkupili, od kojih smo preradili na taj naš deo premium vina, mikronifikacije, nekih 600 tona. Za sada stvarno smo jako zadovoljni sa kvalitetom prve šire, jer još uvijek je u toku fermentacija. To što je malo neobično za Makedoniju, imali smo relativno, da kažemo, hladno leto, nije bilo pretoplo, tako da nismo imali neke velike pikove temperature, tako da smo uspjeli da sačuvamo svežinu i jako lepe kiseline u samom grožđu. Jako sam zadovoljan sa početkom fermentacije, lepa aromatika, tako da će da vučemo na taj Chardonnay malo više, da kažemo, više na ananas nego možda na krušku, tako da jako lepo se razvija. Sad smo počeli otkup temjanike će trajati još narednih 7 dana i onda polako, najvjerovatnije, idemo sa Rizlingom i Merlo, to će biti ovako naredne nadamo sorte. Se da neće biti kiša da nam pokvari ovaj lep tok. Pa da sad ovo... sve lepo krenulo. Reci mi kako si zadovoljan sa ovom godinom? Pa, jel vreme ide na ruku? Za sada da, dobro. Imali smo pauzu 3 dana prošle nedelje zbog kiše, međutim ta kiša je dobro došla, tako da smo zadovoljni. Za sada zdravstvena situacija je, da kažemo, idealna. Nemamo nikakvih problema, evo berba, narednih 15 dana treba da bude suvo, tako da će biti sve kako treba. U Tikvešu se najsavremenijim metodama u proseku proizvede oko 20 miliona litara vina godišnje. U podrumu površine 1500 kvadrata nalazi se 450 barik bačvi i 180 hrastovih buradi za fermentaciju i odležavanje vina. Lozovi zasadi u vlasništvu vinarije prostiru se na 1000 hektara, dok se vinogradi 2000 dobavljača prostiru na 6000 hektara. Poseban portfolio čine vina iz ekskluzivne teroar linije, Barovo i Bela voda. Vrhunska vina sa posebnih parcela vinograda Tikveškog reona. Da, i juče smo malo iskoristili dan da obiđemo i arhivsku salu. Eto, za gledalce koji ne znaju, imate negde preko 2000 različitih etiketa, različitih godina. Jel možda nam kažeš koje je neko najstarije vino, najstarija godina? Pa mislim da je najstarije tamo da 56. ili 57. Ja to vino nisam probao, najstarije vino što sam ja probao je 61. To je Šipon ili Furmint, koje je stvarno interesantno. I sad to uvijek je malo lutrija, pošto u to vreme ljudi nisu baš znali kako čuvati to vino, treba se menja čep. Međutim, ovo može stvarno da se jako lepo iznenadite, ako volite malo starije vina koje su ipak drugačije. Na sredini vinskog podruma pod Katancem smeštena je arhivska sala vinarije Tikveš. Već pri prvom pogledu prašina govori o starosti pojedinih vina. U nastavku podruma leži još jedan Tikvešov dragulj, restoran zatvorenog tipa koji može da prihvati oko 100 ljudi. Poseduje i zatvorenu VIP salu u kojoj možete potpuno da se izolujete i prepustite čarima vina. Imali smo tu privilegiju da se otvore pojedine boce. Pogledaj, vi ste svi bacili ovaj crteli, ali sad je potpuno drugačije. Da.
Treba malo da se... Evo, mogu da pomiriš ga sad zato što sam ja radio i gledaj kako je opulen, kako je voćan, kako je delimično cvetan, kako je pogled, kako je ovaj, kako te dojmi odmah ovaj. A nakon kad je hladan, da, on ti prija, on ti prija kao pitkus, ali ovako moraš da ga... Svake godine organizujete ovaj berbu grožđa i za gledaoce. Eto, koliko se ne varam, sutra treba i novinari da vam dođu. Često vam dolaze i ambasadori. Hoće li biti ovo malo i otvorenog tipa da zainteresovani mogu da dođu i da učestvuju? Uvek dobro došlo. Da, jako je teško inače naći ovaj radnu snagu, tako ako neko želi da pomogne, uvek može. Da, sa zadovoljstvom. Da, svake godine radimo, da kažem, taj diplomatsku berbu malo više tako. Marketing i da malo pokažemo šta je, da ljudi malo bolje upoznaju, da vide koliko je teško da se ovaj napravi vino, da je teška i berba i tako. To je. Proizvesti vino nije ni malo lak posao. Potrebno je pratiti lozin razvoj, obrati grožđe, pratiti fermentaciju i druge tehnološke faktore, imati stručne enologe i tim koji konstantno prati ceo proces proizvodnje. Dovoljen je jedan loš korak i sve može da propadne. Iz ugla običnog posmatrača, rađanje novog vina često izgleda lako i jednostavno, ali ono sa sobom nosi posvećenost, znanje, rizik, teror, znoj i strast. Setimo se toga kada ga sljedeći put poslužimo na trpezi.